Dobrodošli u čarovnu kuhinju. Danas ću pripremiti fondan masu. Bliže se novogodišnji praznici. Evo, sve je u duhu praznika. Fondan će mi biti potreban za dekoraciju, pošto pravim sitne kolače. Za fondan masu će mi biti potrebno 1 kesica želatina, koju sam potopila u 50 ml hladne vode da nabubri. Posebno će mi trebati 20 ml vode i 100 g fruktoze. U jednu šerpu sipam fruktozu i 20 ml vode. Može fruktoza ili dekstroza. Sada ću ovo da prokuvam i onda ću dodati šećer i glicerin. Evo, fruktoza i voda i sada to malo prokuvam. Evo, proključala je voda i dekstroza i sada skidam sa plotne. Dodam nabubreli želatin. On će se u ovom toplom utopiti. Kada se ovako želatin istopio, dodat ću 1 supenu kašiku glicerina. To je glicerin za domaćinstvo, kupim ga u apoteci. I na ovo, ovako kada se istopio želatin, stavim glicerin, dodajem 900 g prah šećera. Šećer ću prosejati i postepeno ću dodavati. Evo vidite kako ostaju grudvice. I sada dodajem ovu masu i mešam. Brzo će se ovo ohladiti, pošto je šećer hladan, pa će rashladiti ovu masu. I onda ću rukom postepeno dodavati šećer i mesiti. Ako želite da ovaj fondan ima ukus neki, može da se doda vanila. Evo, fondan je gotov. Još malo da ga izmesim. I mogu da pravim figurice, ali ovako kad ga dobro izmesim, jedno pola sata da odstoji u nekoj vrećici ili foliji. Malo ovako pospem šećerom. Evo, vidite kakav je lep. Ovako može da stoji spakovani u foliji 10-15 dana. Ne morate vi celu ovu meru da pripremite. Može i ovako. Ja sam recimo sada samo polovinu mere, pa kad mi treba ja ponovo pravim da imam sveže. Evo. Sada odstoji i posle pravim kakve hoću ukrase.